sad je subjeta ušao od Vesta, Ventanja Rusa Tašine, sljedeća borba će biti Amerikanac Mateja Bilatića i Jelenka Vladina Pipe. Evo borbe, može li opuzi za ovu borbu? Može li malo opuz za podrške? Samo se nije upatio grob. I za Tršinu, njegovog medalju, i za Zdravka Miškovića Besta, njegovog srnotu. Dobar je do treće četvrte. Ajde po cijene. Ajde. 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 Ja sam bilo Pedra po Dabi. Mada si dobio, ale... Mada si dobio, ale... Silveri! More! More! Gdje je svoj? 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 Kaže Jana, bez tam tih nadu. Dobre se nadu. Dobre se nadu. Nemoj, Demir, tako ja. Malko da opoči, nemoj samo ti. Drži je bez. Gdje da je bilo? Gdje je bilo? Samo da je jedem mati. Ovo je bilo, jel? Gdje da je bilo? Silveri! Silveri! Vidjel da da sad. Ole! Dobro, ide golub, znači. Mislim se tvoj metri. Do sad tombola, na pauzu. Tombola! Koji vas pozdravljaju. Na pauzu! Ili na kraju? A posebno Barni Dučok, došli smo da damo podršku našem kumu Mateju Biletiću. 6 godina, tona i 150. Eto, prve ruke. Svi nabavio dobre prskke. Svi dobre prskke nabavio. Ja, sad je tamo prpa. Evo je samo arenu obuć vamo gore do međe. Oni njemu prilazi. I joj, kad sam njega nagadio. Uspite kad njega prešli. Bilo bi sigurnija više nadva gore bilo ono. Baš bi bilo ono... Dajte malo prostora, dajte malo prostora, dajte prostora malo. Moguće da se oni vrate, dajte malo prostora. Povuć to jedne. A može malo i opluza za ovo što gledamo. Dobra je vesla, dobra borba. Sigurno. Evo i vraću. Za njemu daska spije. Samo ga češi. Dajte samo malo prostora, ali borba, borba žestoka, vidite, ne smetaju ni ograda. Pa može li sada još jači aplauz ovo što gledamo publiko? Dobri su marči u areni, nemoj je
se. Odan aplauzivati, evo, aplauz, aplauz. Oh, pa je dobro. Ma nek dobija, ali to... Puno vas žoreni, pa puno vas žoreni, momci. Evo vidim stigla tako sudija Kike. Izviđite, mene, reni. Ma ne, će vam vidjeti. Samo im dajte prostora! Pobježe Čigoja ko zec. Smiju se meni malo prije. I medene odusne tašine! Što se sad desi kad trebaju svi van areni, a zove su van areni, što znam? Puno vas je u areni. Ađem, ađem, gledaj ko će biti jači. Ovo je četvrta borba drugog kruga. Samo im dajte prostora širine. A može li još malo aplauza za ovo što gledamo publiku? Zamisli ovo je vam šta je to. A malo im fali. Podrši. Sam rekao. Ovdje. Sam rekao. Sam rekao. Nabruo ga. Ono ga dobro pobjegao. Podrši oni gore, sada švi. Samo nemojte ići za njima, samo nemojte ići za njima, dajte prostora. Da, druge vare. Ja, ja. Je dobra je veza, dobra je veza između Medanje i Srnote. Je besta, je besta, je besta. Nema besta. Nema besta, ne znam gdje je besta. E sad to, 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 to. Ja se ne pipao ti skupa želim. Udri sve po rebrima. A što bikovi lomi, a lome idovi vama. Sada i deskovi isto. Ja njega nakon. Vidjeti, smatri ovako šliva da gleda spala. On kad je kupio, isto ne šliva. Lomi je čuješ, isto ne šliva. On sam ja nađeru. E ovo je sad, dobro, sad će u njega vam utjerat. Iziđite iz arene, tako, iziđite iz arene, iziđite iz arene, nemojte ulaziti u arenu, molim vas! Iziđite iz arene! Pa imaju u areni, vidiš, nema potrebe! Možda se oni vrate, nekada davno, 2/3/4, Cvija na Vlasinju, Cvija na arena, izliši su bikovi van arene, ali, vjerujte, ponovo se vratili, dali im prostora i ponovo se vratili u arenu tada. Zato molim vas, dajte prostora, a neka budu pripremi za sljedeću borbu. Matej Biletić sa svojim Amerikancem, jel vedim Pipo sa svojim Jelenkom, Elče. Ena besta. Jesse,
se bolio. Aj se bade bola, vidi tamo. Jel 190 pritisak. Na druga ide u arenu, ja. Samo im se nemojte približavati, nemojte rukama mati, nemojte štapovima, odmažite se bikova. Tako je, tako je, pozamalo podrške, podrške za ovo sve što gledate, ni jedan neće lako da popusti, ni jedan neće rifer za uključi. Dobro struje. Ode šat. Da, ode me, ne vidimo, nek se sklonu. Ponovimo, ponovimo. Nek otvore ulaz. Mogu mi da vidimo odavde malo. A, stavare. A, beto. Ode šatva. 14. Ko će li se kucati? Eno, ode šat. Eno, ode isto. Ode prožide. Sve polovače. Svi osim redara, svi osim redara, malo se odmahite. Malo se odmahite, molim vas od bikova. Eno, bez taj šide, zagrili se, tako je, momci. Dajte malo prostora! Ona je bilo nešto. Nije sama finitao. Nije sama finitao. Nije sama finitao. Samo snima, da mi je samo snim kraj, da bo ostalo izraze sam tu. Da su izbili kraj. Otiče srno ono, otiče srno. A, ali se puši izdih. Tak, rastraj, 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 rastraj. Samo im dajte prostora, samo im dajte prostora. A možemo i dati malo japu za još podrške. Možda dobro.
Oba. To je se upalo, ovo je dva. Gori je ovaj naravno što se ne spomne. Gledaj se, gledaj. Izađite vi iz arene, dobiva signal od redara i sudije, vi koji ste u areni nemate posla. Kiša pada. Još je gordo. Dobro, sad treba da dobar, dobar, kako se uzmeo je patirao i sad on, on gleda iz auta. Da. X sliče. Vola bi svaku jure i jure i čeće. Nadam se Forda popiš. I ja drugog ragu ga na auta. Vode mi krajima, ode sve. Pa kaže Kike. Bez. Dronkom.